Mi smo u suštini prethodni vikend imali dve manifestacije koje posećujemo. Ujedno nam je to bila i promocija za našu manifestaciju, a i neki doprinos organizatorima. Znači, mlađa ekipa je bila u Belom Blatu na takmičenju njihovoj kobasijadi, tamo su pravili kobasice, a mi smo išli sa ekipom za brzu obradu mesa u Đoma Endred, to je mađarski grad na tromeđi Ukrajine, Rumunije i Mađarske. To je njihova sedma manifestacija, pa su želeli da mi dođemo s Sremske, svinjokolje kobasicijade, dovedemo ekipu pobedničku za brzu obradu. Da promociju napravimo, da njihovi sugrađani i gledaoci vide tako nešto. Tako da smo tamo bili petak, subotu i nedelju prethodnog vikenda. Subota je se održavalo to. U 9 sati je počela ta brza obrada. I u 11 smo onda još ostali da pravimo kobasice. Sa njih 34 ekipe su imali za pravljenje kobasice. I posle podne u 16 sati bilo je proglašenje pobednika i za rakiju i za neke kotliće, za pravljenje kobasice. I na kraju je gradonačelnik Đoma Endreda na neki način poželeo da mi, cela ekipa, dođemo na pozornicu i da nam uruči pehar i nagradu za doprinos podizanja nivoa kvaliteta njihove manifestacije, pošto smo mi već, što kaže 25, a više većeg iskustva imamo u tome, i tako da smo eto dobili taj pehar i tu zahvalnicu što smo učestvovali i njima pomogli na neki način da uveličaju njihovu manifestaciju. 12. februara organizujemo udruženje Sremska svinjokolja i kobasijada, organizuje Sremsku kobasicijadu, to je takmičenje u suvoj fermentisanoj kobasici. Znači, svi koji žele i imaju, misle da imaju kvalitetnu kobasicu kući, mogu da donesu svoju kobasicu 11. to je petak od 12 do 20 sati i 12. subota od 8 do 12 sati. U 13 sati posle podne komisija počinje da ocenjuje te suve fermentisane kobasice i uveče u 19 sati je proglašenje pobednika i dodela nagrada koji su osvojili neku kvalitet kobasicu napravili.